Gosti KCN Televizije Jagodina su predstavnici studentske organizacije Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini, Dušan Marković, koji je predsjednik studentske organizacije. Dobrodošli. Hvala, i Nenad Ilić, član studentske organizacije. Nenade, najavit ću i da ste vi jedan od najboljih studenta sa prosječnom ocenom koliko? 9,08. Što je za svaku pohvalu, je li tako? Još jednom dobrodošli na KCN Televiziju. Hvala, bolje vas. Pričamo o studentskoj organizaciji, pričamo o jednom velikom jubileju, ali pre svega toga da našu javnost malo upoznamo šta je studentska organizacija koja se pri Fakultetu pedagoških nauka nalazi i radi. Pre svega, dobroveče i dobar dan, kako već. Velika nam je čast da smo gosti vaše televizije i ono što je jako bitno napomenuti jeste da je studentska organizacija Fakulteta pedagoških nauka osnovana davne 1994. godine. Znači, ove godine slavimo naš veliki jubilej, 22 godine postojanja studentske organizacije, što je za svaku pohvalu jer smo jedna od najstarijih studentskih organizacija u Srbiji. Ciljevi za koje se mi zalažemo i uopšte oblasti ostvarivanja naših ciljeva jeste svakako poboljšanje studentskog standarda, pored toga ostvarivanje ciljeva u oblasti studentskog organizovanja. Kad kažemo u oblasti studentskog organizovanja, pod to podrazumevamo sve nastavne i van nastavne aktivnosti. Primarni zadaci jesu zastupanje i predstavljanje studenta kako našeg fakulteta, tako i studenta sa drugih fakulteta, i ono što je jako bitno napomenuti jeste da članovi naše studentske organizacije nisu samo studenti Fakulteta pedagoških nauka, već i studenti drugih fakulteta koji iz Jagodine studiraju na nekim drugim fakultetima, i možemo da se pohvalimo da je članstvo tih studenta u našoj organizaciji jako prisutno i da jednostavno naša organizacija na sve moguće načine potpomaže tim studentima na njihovim matičnim fakultetima, s obzirom da imamo veliko poštovanje u tom nekom studentskom organizovanju, da tako kažemo. Evo, Nenade, pitanje je i za vas. Vi ste član studentske organizacije, rekoh već, jedan od najboljih studenta, ako ne i najbolji. Koji su ciljevi studentske organizacije čiji ste vi član? Pa, naši ciljevi svakako jesu poboljšanje uslova rada i uopšte standarda svih studenta na našem fakultetu. Također, kao što je Dušan spomenuo, i studenta koji su na drugim fakultetima, ali su također iz Jagodine. Želimo da se zalažemo za naše studente da učestvuju u organima univerziteta i da se izborimo da im omogućimo da budu učesnici u sportskim, kulturnim i ostalim aktivnostima i dešavanjima. Ono što u stvari je cilj ovog vašeg gostovanja kod nas jeste jedan veliki jubilej, Dušane. Koliko godina, šta proslavljate i koliko je uopšte studenta, ako možemo da izbrojimo, za sve te godine prošlo kroz vašu studentsku organizaciju? Veliki jubilej, napomenuo sam na samom početku, 22 godine studentske organizacije. Znate kako da smo u Austriji, koju smo skoro posjetili, pa se tamo znao 46. godine ko je bio predsjednik udruženja studenta, ko je bio predsjednik parlamenta. Nažalost, to se kod nas baš i ne zna, ali možemo mi sa Fakulteta pedagoških nauka, mi iz Jagodine, mi sa Kragujevačkog univerziteta da se pohvalimo da u Srbiji imamo jednu od najstarijih studentskih organizacija koja je osnovana u samim začecima tog studentskog organizovanja pre tačno 22 godine, što je za nas velika čast, ali i velika obaveza. Zaista veliki broj studenta je prošlo kroz studentsku organizaciju, nekde oko 3000 po našim popisima, što aktivnih, što pasivnih članova. Veliki broj tih studenta su sada predškolski vaspitači, domski vaspitači, učitelji, učiće, zdravlje Bože ako Bog da, našu decu, ali ono što je jako bitno napomenuti da sada studentska organizacija na fakultetu ima oko 200 svojih aktivnih članova koji aktivno učestvuju u svim našim manifestacijama, u svim našim aktivnostima, i kad kažemo aktivnosti, baš je dosta tih aktivnosti koje mi radimo, pa smo neke morali da stavimo i na papir da ne pozaboravljamo sve to. Ajde da ih pomenemo, kada smo već kod tih aktivnosti i kada je u pitanju vaš rad. Kako ne? Pa znate kako, veliki broj projekata se radi na našem fakultetu vezano za studentsku organizaciju. Jedan od možda najznačajnijih projekata jeste svakako projekat upoznavanje Bruca sa lokalnom sredinom u koju dolaze. Znate kako, kada mladog Brucoša, tek svršenog srednjoškolca, pošaljete u neki drugi grad, on je prosto izgubljen u vremenu i prostoru. E, tu se onda nađe studentska organizacija, ljudi koji rade sa tim Brucošima, a deo su studentske organizacije, im potpomažu da se snađu u gradu u kome su došli, da obiđu bolnicu, da obiđu biblioteku, da obiđu čitaonicu i jednostavno da ih upute na sva ta značajna mesta koje su Brucošima bitna. Normalno to odradimo i kroz projekat na našem fakultetu, podelimo Brucošure, onda imamo veliku prezentaciju u amfiteatru, da im jednostavno predočimo gde su došli. Jagodina je mesto gde imaju šta dobrog i lepog videti i koje je za, možemo reći, ovih 12-13 godina mnogo poboljšala studentski standard. Pa se tako hvalimo gde god da odemo, kažemo da mi smo studenti iz Jagodine i oni dobro znaju šta to znači. Svakako je bitno napomenuti da smo mi ove godine bili domaćini projektu Kupa Rektora. Kup Rektora u jednom danu okupi oko 800 studenta iz svih delova Srbije. Sa 8 fakulteta sa našeg univerziteta, studenti su došli ovdje u Jagodinu, njih oko 800, i nadmetali su se u velikom broju sportskih aktivnosti. Fudbalu, košarci, odbojici i mnogim drugim sportovima, i to je za Jagodinu bio velika čast da ugosti 800 studenta iz cele Srbije. Bogu hvala, imali smo pokroviteljstvo lokalne samouprave, potpomogla je sve to finansijski i univerzitet je također to potpomogao. Imamo i učiteljadu, onda pored učiteljade imamo akciju dobrovoljnog davanja krvi, moramo to da napomenemo da je to jako bitna stvar za nas, jer mi smo pre svega akademski građani sutra dan, postaćemo akademski građani i već jesmo to i moramo da radimo na tome da pobudimo to dobročinstvo u čoveku. Eto, studenti nemaju šta drugo da daju, imaju dosta toga, ali tu najdragoceniju tečnost mi 2 puta godišnje dajemo našim jagodincima u 2 akcije, pod oko prilike 80-ak jedinica krvi se prikupi, što je jasan pokazatelj da smo mi akademski građani, ali da smo pride ljudi koji misle na svoje građane, misle na svoje sunarodnike, i to je ono čime se mi iz dana u dan hvalimo. Čitam ovo zbog toga što je strašno dosta tih nekih naših aktivnosti, dosta ih ima, pa da ne zaboravim neku. Sportske manifestacije. U našoj studentskoj organizaciji deluje Sportski savez studentske organizacije koji okuplja 9 sportova. Znači, 9 sportova se trenutno realizuje na našem fakultetu, treniranje 9 sportova, košarka, odbojka, rukomet, fudbal, šah, streljaštvo. Svi ti sportovi su okupljeni u naš Sportski savez, čiji je predsjednik naš kolega Mladen. Pored Sportskog saveza imamo i univerzitetsku ligu. Svake godine se studenti takmiče na našem univerzitetu u univerzitetskoj ligi, i ono što je jako bitno napomenuti jeste to da su naši članovi univerzitetske lige osvojili bronzanu medalju na svetskom takmičenju u košarci u Kini, što je veliko priznanje za našu univerzitetsku ligu i za naš sportski univerzitetski savez koji vodi naš kolega Nenad. On to vodi na najbolji mogući način i evo, studentska organizacija je već dugi vremenski period, dugi niz godina član studentske univerzitetskog sportskog saveza. Humanitarni turniri. Mi svake godine imamo po nekoliko humanitarnih turnira, što u malom fudbalu, što u košarci. Okupi se veliki broj studenata, pozovemo ljude i sa drugih fakulteta, dođu kod nas, družimo se, tu se napravi neki određeni prihod koji mi raspodelimo na važne adrese tamo gde je to najpotrebnije, tako da humanost se svakodnevno ogleda na našem fakultetu, pa tako i kroz studentsku organizaciju. Moramo napomenuti naše aktivnosti u oblasti kulture, to je jako bitno napomenuti, pa ne možemo da zaboravimo našu izuzetnu saradnju sa Srpskom omladinskom kulturnom organizacijom i mojim dragim prijateljem i drugarom Aleksandrom Racićem, sa kojima imamo izvrsnu saradnju. Pored toga, razne književne večeri na našem fakultetu. Imamo svake godine, pri kraju godine, veliki studentski bal, koji prevozi sve ostalo organizuje studentska organizacija, a u suorganizaciji sa SKONUSom, Studentskom konferencijom Univerziteta Srbije. 50 studenta sa našeg fakulteta odlazi put Beograda i tamo imamo veliki studentski bal koji također poprimi humanitarni karakter, i zahvaljujući fakultetu i studentskoj organizaciji odlazimo na posetu istih. Vi ste pomenuli SKONUS i jedan vaš član je i član SKONUSa. Ajde da kažemo i to. Jeste, Bogu hvala, evo već 2 godine je, igrom slučajeva ja, ali najvjerovatnije sljedeće godine neko drugi, član SKONUS-a. Studentska konferencija Univerziteta Srbije je najveći studentski organ u studentskom organizovanju. Kao takvi smo članovi Evropske Studentske Unije, pa mi znamo da kažemo između sebe, država nam još uvijek nije članica Evropske Unije, ali studenti svakako jesu. Od 2012. godine, zahvaljujući požrtvovanju SKONUS-a i svih studentskih organizacija i parlamenta univerziteta, uspeli smo da se izborimo za plasman u Evropsku Studensku Uniju, čiji smo članovi od 2012. godine. Eto, igrom slučajeva i požrtvovanjem studentske organizacije sam trenutno do decembra meseca ja u SKONUS-u. Iskreno se nadam da će me naslediti neko ko će to raditi mnogo bolje, mnogo požrtvovanije i da jednostavno osvetla obraz kako Fakulteta pedagoških nauka, a tako i samog SKONUS-a. Kako sarađujete sa drugim studentskim organizacijama? Pa najpre moramo da kažemo da imamo odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom. Naime, mi smo skoro išli za Austriju, odnosno posjetili smo Beč, 600 studenta iz Jagodine koji studiraju na Fakultetu pedagoških nauka, a i također studenti koji su iz Jagodine, ali studiraju negde drugde. Posjetili su Beč, trodnevna ekskurzija da nazovem ili poseta je bila uspešna. Bilo je stvarno sjajno, također lokalna samouprava nam u svakom trenutku izlazi u susret, kao što je Dušan spomenuo, što naučano, što samom organizacijom i pomaže nam u organizaciji. Također imamo odličnu saradnju sa domom učenika, srednjih škola, sa svim osnovnim školama u Jagodini, sa domom zdravlja. Postojala je jedna akcija gdje smo organizovali sistematske preglede za sve učesnike Kupa Rektora, gdje je pregledano 60-ak... Učiteljade, da, 60-ak studenta našeg fakulteta, što je jako bitno i moramo napomenuti, izaći u susret za toliki broj studenta da se pregledaju. To je svakako, Nenad se dobro setio toga, to je svakako dobra stvar za našu studentsku organizaciju, ostvariti saradnju sa opštom bolnicom, sa domom zdravlja. Znate kako, studenti su u drugom gradu i potrebna je zdravstvena zaštita. Mi imamo tu sreću da smo u dogovoru sa direktorom doma zdravlja i bolnice uspeli da studentima obezbedimo te neke osnovne standarde zdravstvene zaštite, tako da pored onog obaveznog prebacivanja kartona i svega toga, sada studenti mogu da se pregledaju pod nekim drugim okolnostima i uslovima, što je svakako za svaku pohvalu. Hvala ti, Nenade, što si me podsjetio da i to kažem. Samo da ne zaboravimo, najbitnija saradnja je sa fakultetom naših pedagoških nauka, odakle i potiče naša organizacija i fakultet nas u stvari podržava u svemu i daje nam veliki vetar u leđa, kako se to kaže. Eto, to je baš moje sljedeće pitanje, kakvu saradnju imate sa profesorima, pomenuli ste da vas podržavaju. Šta znači podržati studente od strane jednog doktora nauka, nekoga koji je možda bio tu nekada student? Pa nama znači mnogo svakako. Imamo pomoć u vidu savjeta i u vidu praktičnih nekih savjeta, opet da ih tako nazovem, kako da se izborimo, ne znam, sa nekim određenim problemima koji imaju neki studenti koji dođu iz drugih gradova, kako da pomognemo našim studentima da se podigne standard i da uopšteno da im pružimo pomoć u svakom trenutku kad god im je potrebna. Profesori nam pomažu što lično, što kroz akcije, što kroz časove, kroz svoje predavanja i naravno lično angažovanje. I nemate zaista problema. Koliko vidimo, pratimo kao televizija i kao mediji zapravo vas godinama. Ako podvučemo crtu, ako rezimiramo ove 22 godine, zapravo koliko godina pre toga postojanja fakulteta, studentski parlament, studentska organizacija, zašto ste se vi sve izborili 22 godine, ili da pomenemo, kao što rekao ste vi, Dušane, ovih poslednjih 10-ak, kada ste možda i najaktivniji i najviše vam se pomaže? Pa svakako za ovih 22 godina mi smo napravili neku retrospektivu svih naših predsjednika koji su bili predsjednici studentskih organizacija. Teško je sve i popisati šta je sve studentska organizacija odradila, ali... Jel postoje neke arhive pisane o tome? Apsolutno. Kao što znate, po Ustavu Republike Srbije i zakonu, svako udruženje građana, mi to i jesmo, mora da ima svoju dokumentaciju. Mi imamo dokumentaciju ne baš od samih začetaka, pošto je to bilo, da kažemo, na staklenim nogama u samom početku, ali od nekih, evo već možda 17 ili 18 godina mi imamo apsolutno dokumentaciju šta smo sve radili, gde smo uložili, kako smo odradili, šta smo i za šta smo se izborili, pa možda i nešto najbitnije za šta smo se izborili, šta smo postigli na našem fakultetu jeste i sređivanje studentskog kluba, da studenti mogu da siđu u svoj klub, da popiju kafu, da ne idu na neka druga mesta koje su znamo kakva već danas, nego da budu na svom fakultetu u jednoj toploj porodičnoj atmosferi. Mi smo taj klub sredili uz pomoć fakulteta i, opet kažem, lokalne samouprave. Totalno je klub bio renoviran, od jedne podrumske prostorije napravljen je moderni klub, i ako Bog da, ja znam da kažem i sreća junačka da u sljedećoj godini napravimo još bolji klub, ili u Beču smo vidjeli kako to tamo kod njih izgleda. Pa da kod nas na fakultetu napravimo nešto još bolje i još lepše, mada nam je i ovaj dobar ovakav kakav jeste. Vi ste mladi ljudi, pred vama je budućnost, ja vam želim puno sreće. Prvo da čestitam rođendan, neka ne bude još 22, nego još 222 najmanje, pa da se vidimo mi ponovo za jedno 22 godine ovdje, da rezimiramo kao profesori, vas dvojica, a ja bajda bit ću ovdje, jel tako, i u to vreme. Hvala vam još jednom, poštovani gledaoci. Dušan Marković, predsjednik studentske organizacije, i Nenad Ilić, član studentske organizacije, napominjem, jedan od najboljih studenta, 908 nije šala, bili su naši gosti.